čekanja bilo. Folk diva Lepa Brena pokazala je veliku snagu i profesionalnost kada je odlučila da svoju bol za nedavno preminulom majkom Ifetom pretoči u posao i nastavi život uzdignute glave. Vidite, ja u životu jednostavno nemam izbora. Mislim da ne treba da pružemo primer da smo u životu slabići, zato što ovo je jedan javni posao i ljudi ne očekuju mene da me vide sa ove druge strane koja je negde bolna i koja je tužna. Veruje da bi se majka ponosila njenim snažnim duhom, jer ju je oduvek učila da bude borac i da ne poklekne pred nedaćama. Tako je ista i moja majka bila i uvijek mislim da je još iza života i sad čini mi se dok me negde ovako gleda i sluša, to je nešto što mi puno pomaže da jednostavno razmišljam na jedan takav način da ona voli što sam ja takva i da me upravo bodrila da budem jaka i da budem hrabra i da idem snažno i vedro kroz život. Ma voli me ubo za sve. Ističe da ne razume javne ličnosti koje nemaju privatan život zbog posla kojim se bave. Mnogo njih jednostavno izbegava, ne znam, da ih neko vidi bez šminke, da su otišli na pijacu ili da... Ja uopšte ne mogu da verujem da ljudi ne žive nekakav svoj privatan život. Ja živim svoj privatan život sa svim svojim problemima sa kojima se susreće jedna majka, ćerka, supruga, neko ko radi ovaj posao. Jedna mladost, jedan san sreće, ali do nje... U emisiji Fantastic Show izazvala je snažne ovacije imitacijom Josipe Lisac. Josipa Lisac je bila jedna od mojih omiljenih, zato što je ona već u prošlom veku izgledala kao osoba iz 21. veka. Pa si moja najbolja drugarica. Kad sam ja imala neku tajnu pred tobom? Ajde, molim. Glumica Ivana Žigon u Moskvi je primila nagradu Zlatni vitez, a kako joj je ona bila najbolja drugarica po scenariju filma Hajde da se volimo, zamolili smo je da nam prokomentariše njen uspeh. Ona zaista jedna heroj žena. Lično sam pratila šta joj se dešavalo privatno i kroz kakve probleme prolazila. Želim da je pozdravim i da joj zaista čestitam. Ispričala nam je i zanimljivu anegdotu sa snimanja filma. Ja sam pipnula prstom ovako vodu i kada sam osetila koliko je ta voda bila ledena i hladna, ja sam mislila da mi se kao kod Ice Mena zaledilo sve, jednostavno i kose i sve. Ja sam bila onako Ice Woman, pa sam zamolila Ivanu da je pitam da li možemo da promenimo uloge, da ona bude ta koja će da skoči u vodu. I ona je rekla, kao pravi profesionalac, rekla je, pa nema problema, ja ću to da odradim. E, ovde te niko ne prepozne. Čudno. Pusti, ljudi žive normalno.